mislim da da, naravno, generalno znači, ishrana je vrlo važna. Konačno, zdrav život, i ako hoćete da radite profesionalno neki posao, vi morate, naravno, da imate psihofizičku kondiciju, to je vezano pre svega. Ljudi treba se baviti sportom, da se zdravo hrane, da se bave sportom. Sa nama su se, mi kad smo bili mladi, nas su trenirali, ja još kad sam išao u osnovnu školu, mi smo imali stalno neka takmičenja iz znanja i sporta, postavili su razne sekcije, vannastavne aktivnosti, rukomet, odbojka, plivanje, skijanje, kao što su postavili takmičenja matematika, fizika, hemija, biologija, srpski, engleski, tako da prosto kod ljudi treba stvoriti naviku, da se bave sportom i treba zdravo da se hrani. Danas imate taj računar, koliko god je koristan i koliko je jedno sredstvo za rad, sa druge strane može napravi štetu, ako deca ceo dan sede za računarom, pognuta je kičma, izgube motoriku, se vratio na Bill Gatesa, on je svom detetu za rođendan deci zabranio da sede duže za računarom od 2 sata dnevno. Jako je postao, zahvaljujući računaru, personalno najbogatiji čovjek na svetu. U Evropskoj uniji i razvijenim zemljama postoji ta rodna ravnopravnost. Oni tačno vode naravno računa o strukturi zaposlenosti, vode računa o tome da bude proporcionalni isti broj žena i muškaraca, onda daju šansu, svi moraju da imaju istu šansu, vode računa o tome kako se studenti sa hendikepom studiraju i zapošljavaju. To je počelo i kod nas, to je civilizacijski standard, tako da sve što smo bliže Evropskoj uniji, to će biti. Ali kažem, tu je opet se vraća taj koncept kontinuiranog učenja i obrazovanja. To je jedan koncept u kome treba da učestvuje naravno i sama akademska zajednica, univerziteti, treba da učestvuje država naravno, koja treba da definiše pravila igre, ali treba da učestvuje i same kompanije u kojima su ti ljudi zaposleni, oni moraju da imaju korporativnu odgovornost, prosto ljudi moraju da se treniraju i stalno moraju da se usavršavaju i tako je u stvari mogu da prežive 40 godina radnog veka u jednom društvu gde se za 5 godina sve moguće obrne na glavačke. I to je ono što moramo svi da uradimo, to je interes i celoga društva. I onda od samog početka, malte ne, treba da počne obrazovanje od preškolskog, od vaspitača, osnovne škole, srednje, pa je razni vidovi formalnog, neformalnog obrazovanja moraju da postoje, kao što ti je rekao univerzitet trećeg doba, nešto što u svetu postoji, ljudi prosto nešto studiraju što im je lepo. Nedavno sam bio u Španiji i dočekao me čovjek mojih godina, kaže, čekat će vas student da vam pokaže univerzitet, i on je bio student i rekao mi da je on student trećega doba, da se ne čudim da je otišao u penziju i da je sad upisao sasvim nešto drugo i sad mnogo bolji student nego koji je bio mlad. Pa ja mislim, u stvari to je, ja se hranim kako kaže moja žena, a moja žena se zdravo hrani, pa se hranim i ja. Znači, pa jede se voće i povrće, jede se kuvano, naravno, jede se riba, ono nešto što gleda se da ne bude masno, da bar 2 puta nedeljom da se jede riba, da se, tako da to je ono. Vratno ljudi misle mehanički da koriguju neke stvari, pa ne znam, nisam o tome razmišljao, mislim, naravno, postoji fiziologija i proces starenja, to se ne rešava estetskom kirurgijom nikako, tako da, mislim da čovjek može mnogo da doprinese svom izgledu, kao što sam rekao, ako se bavi sportom. Mislim, mora da se reši stresa, sport je način da se reši stresa, zdrava ishrana i tu neke stvari naravno mogu da se ljudi ne ugoje, da ljudi naravno se kreću, da ne sede, da konzumiraju alkohol umereno, sve ono što jednim zdravim načinom života, ja mislim da se mogu postići ti efekti, ne ići na te takve mehaničke intervencije, prosto koje su veštačke de facto. Ja mislim da time fiziološki procesi ne mogu da se spreče. Stvar tog vaspitanja, vi ljudi treba da naučite, opet se vratiti na sport, tamo treba da se takmičite i da trenirate zajedno, da sarađujete i da se takmičite. Dok treniramo zajedno, kad izađemo na crtu, onda se takmičimo. Tako i u bilo kojoj profesiji, znači ljude morate spremiti za takav život, s jedne strane se takmiče, a s druge strane sarađuju i gledaju da budu što bolji, da bi što više da bi bolji takmičarski rezultat ostvarili. Znači, to je mnogo slična priča, a to je stvar opet jednog vaspitanja. Jeste to je deluje malo apsurdno, to su 2 kontradiktorna pojma, takmičenje i saradnja, ali to jeste suština u tome, kao i u sportu, što mora da naučite i da pobeđujete i da gubite i nekada više naučite iz poraza nego iz pobede, tako i u bilo kojoj profesiji, a to se uči. I zato je važno da se deca treniraju, da uče i jezike, da koriste računar, da uče matematiku, da se bave sportom, da se bave muzikom. Muzika je isto sredstvo za vaspitanje ili umetnošću. Sve to na neki način stvara jednu pravu, kompletnu ličnost koja će sve stvari da postavi na svoje mesto i da napravi balans i kompromis onako kako treba.